leži naga, bezmerno bremenita, već je grostasnija no ikada, teško diše, isprekidano, u porođajnim mukama, za mostove se drži, umornim rukama, tamnim. Opljačkali su, obesvetlili veliku čarobnu, raskalašnu noć, zamračili su Evropu, kao šumu četinarku, kao planinsko selo u vlažnom podnožju gorja, kao pijano morsko bludnište, u memljivom jendeku pristaništa. Sklonili su nas u milionske čopore, da nam svedočanstvo bude oskudnije ko šta čini, s kim čini i gde. Da nam čirevi očiju iscure iz lobanja, izdubljena i nedokučene paučine odnosa. Naša bunovna misao ustaje sa robijaškog ležišta i svojim oskudnim, potištenim bleskom htela bi da obasja prostranstva i da rastera utvari. Tako da kultura boli i svrbi kao divljačka šuga, kao divljačka šuga, koliko sreće da se raščešu sve kraste, koliko sreće da se raščešu sve kraste. Molit ću gospođicu Zrinku da... Pozorište je jedan od najizraženijih i najkorisnijih instrumenta za duhovno uzdizanje jedne nacije. Barometar koji određuje njenu veličinu ili njenu klonulost. Prijemčivo pozorište, dobro, utemeljeno, u svim svojim žanrovima od tragedije do vodvilja, može u roku od nekoliko godina da promeni senzibilitet naroda, dok razoreno pozorište, u kome kopita zamenjuju krila, može da obezvredi i uspava čitavu naciju. Ne želim da vam držim nikakve lekcije, jer sam u poziciji da ih primam, moje reči proističu iz ushićenja i uverenja. Otrovani gledaoci prate naše egzibicije. Nije ni čudo što ulaznice kupuju parovima i nije ni čudo što vole da sede u mraku koji ih skriva. Prostite, gospođice Zrinka. Kođijašu i strasne veze, ružna bebica dođe ko kazna. Dečak to nije đubre da se izveze, majka ga kroz suze kritičar nazva. Otac spominjanju rodoslova sklon, voleo da često spori materinstvo, al vaspistanje, sovjetstvo i salom sačuva dete od pada u svinjstvo. Ha, kako kuvar, kako domar, kuvaricu gledi, cvrkutala matikra i korita puna, od mame dečak miri se nasledi, da klizi lako. Besa puna. Kad meru dostiže cepanice glupe, kad pege krenuše ko tufne ni suđe, divnim suga udarcem u dupe, predali ulici da već ljude uđe. A čoveku mnogo li treba? Mera, da nije go, i što se nađe s hlebom, te dobrim nosem, ko dobit od pera, on manjuši prijatno novinarsko nebo. I nekakav glasnik, nekakvog imena, kucanje začu nežno sa vrata,
I brzo kritičaru iz ortačkog vimena, linuše pantalona, kifla, kravata. Sito me sadnu da gleda lako mladih avanturista, otmene igre, da misli Bog me lepo, al da je malko i meni pod zub te vesele čigre. I kad vam najzad uz jubileje na pari oči tamjan bez mere, ime njegov od golubice belje spružene zasjaće tabakere. Pisci, nas je novo. Za milion recimo daće, sagradit ćemo kritičarima crkvu u Nici. Mislite da je jednostavno naše gaće svakodnevno tresti na nekoj stranici? Od čega čovek živi? Čovek živi tako što drugog stalno muči i nanosi mu jad. I nanosi mu sram. Živi jer može da bez muke lako zaboravi da je i čovek sam. Iluzija se okanite s tog da čovek živi od zlodela svog. Od čega čovek živi, živi tako što drugog stalno muči i nanosi mu sram. Živi jer može da bez muke lako zaboravi. Živi jer može da bez muke lako zaboravi. Da je čovek, da je čovek i sam. Iluzija se okanite s tom da rečitom oprostimo njegovu čutnju, između izricanja pohvale i njenog uručenja prođe izvesno vreme. I tada on progovori i tako je dokazao kako ne pomaže mnogo nesnalažljiva dobrota i kako ne vredi mnogo želja da se saopšti istina kod onog ko istinu ne zna. Ko objavi rat podlačivanju i sam sit kad otpočne boj, stoji na strani tlačitelja. Kako je nesigurna pomoć neupućenih, privid vara, prepuštena slučaju, njihova je dobra volja na klimavim nogama. Kakvo doba, reko smo zgroženi, kada čovek koji je dobar, dobro nameran, ali neupućen, ne može da prikači, pričeka sa svojim zlodelom dok mu ne stigne pohvala za dobročinstvo. I tako slavno, u potrazi za čistima, nikoga više neće naći na blatu, kada se zadihana pojavi. Zrinka, izvinite za malo čas.
Ovo je sasvim nepodnošljivo. Koliko me ima, sav sam zlobom izujedan. Lijem žuč. I tako ko vi. Što biste? Ko pas, mesec, čelav i ledan. Zgrabio bih i uvio, ceo bih. Nervi, zasigurno. Krećem da se prošetam, no ni napolju nema mi mira. Jedna mi dovikne nešto kao dobroveče! Red je da odgovorim, poznata mi je, hoću, no osjećam, ne umem ljudski da zborim. Kako je to divljaštvo? Zanja mi sve, opipavam se, isti sam kao pre, lice ono koje sam navikao, usnu dotaknem čak kad ispod usne, ošnjak! Brže skrivam lice, kao izduvam nos, pa korake kući udvostručim ja. Kraj policijske stanice žurim što pre, kad začujem jako policija! Rep! Opipam rukom i zanemim. Od očnjaka još gore 100 puta repina viri. Nisam primetio u pomamnoj trci ispod mog kaputa repina štrči. I vije pozad pasija golema. A kad je kao metla brk izrastao i gomila hrupila ogromna zla, na 4 noge sam stao i zalajao. Zrinka. Februar, juče viši inspektor, danas Jevrej. Biblija je svetinja, svet sranje. 6. jun, vratio sam se iz Berlina. Bio sam vezan kao neki zločinac. Da su me s pravim okovima posadili u neki kutak i preda me postavili žandarme, pa samo na taj način dopustili da promatram, ne bi bilo gore. I to je bila moja veritba. Svi su se trudili da me ožive i pošto im to nije pošlo za rukom, moraju da me trpe onakvog kakav sam. Thank you.
Hoćemo da pevamo o ljubavi prema opasnosti, energiji, užurbanosti. Izvinite, Zrinka. Osnovni elementi naše poetike biće hrabrost, drskost i bogom. Književnost je do sada veličala zamišljenu nepokretnost, ekstazu i dremuš. Mi hoćemo da uzdignemo agresiju kroz ničavu nesilicu, usiljeni marš, rizični skok, pljesak i udar pesnice. Objavljujemo da su divote sveta obogaćene novom lepotom, lepotom brzine. Trkački automobil sa haubom, ukrašenom velikim cevima, nalik na zmije, sa eksplozivnim dahom. Urlajuće motorno vozilo koje kao da se pokreće vatrom iz mitraljeza, lepše je od pobede. Hoćemo da pevamo čoveku za volanom, idealnoj osovini cele zemlje, dok ona juri svojom orbitom. Orbitom. Pesnik mora ispuniti sebe toplotom, glamurom, genijalnošću, da bi pojačao žar drevnih elemenata. Lepota postoji samo u borbi, nema remek dela čiji karakter nije agresivan. Poezija mora da predstavlja nasilni obračun sa nepoznatim silama, primoravajući ih da se potoči na čoveku. Nalazimo se na krajnjem rtu vekova. Kakva je danas korist od gledanja u prošlost, kada moramo otvoriti misteriozne kapke nemogućeg? Vreme i prostor umrli su juče. Već sada živimo u apsolutnom, jer već smo stvorili večnu, sveprisutnu brzinu. Hoćemo da slavimo rat, jedini lek za svet, militarizam, patriotizam, destruktivne činove anarhista, divne, smrtonosne ideje i prezir prema ženama. Žena. Hoćemo da uništimo muzeje i biblioteke, da se suprotstavimo moralu, feminizmu i svakom oportunizmu i kukavičluku. Pevaćemo ovo je velikim gomilama, zavedenim radom, zadovoljstvom i pobunom. O raznobojnim i polifom talasu revolucije i savremenim prestonicama. O noćnim vibracijama arsenala i radionica obasjanih nasilnim električnim mesecima. O lokomotivama velikih grudi, koje poput ogromnih čeličnih konja sa visokim dimnjacima umesto uzda pućkaju po šinama i o klizećem letu aviona čiji propeleri zvuče kao lepetanje barjaka i aplauz entuzijastične publike. Čovekova osnovna slabost se ne sastoji u tome što, recimo, on ne može da pobedi, već u tome što ne može da iskoristi svoju pobedu. Mladost pobeđuje sve, iskonsku prevaru, skrivenu demoniju, ali nema nikoga ko bi mogao da uhvati tu pobedu, ko bi mogao da je oživotvori, jer tada je mladost već prošla, a starost se ne usuđuje da se dotakne pobede, dok nova mladež, mučena novim napadom, koji odmah počinje, želi sopstvenu pobedu, tako đavo biva do duše iznova pobeđen, ali nikada i uništen. Za gradnju palata i stadiona troši se mnogo novca, vlada je u tome nalik na mladog slikara koji se ne boji gladi i ako treba svoje ime da proslavi. U sva
svakom slučaju glad koje se vlada ne boji jeste glad drugih, odnosno naroda. Slično slikaru, vlada raspolaže svakojakim nadprirodnim moćima i ako joj se ništa ne kaže, ona sve zna, ona što ume, ništa nije naučila, ništa nije naučila. Njeno je obrazovanje zapravo nedovoljno, ali je začudo sposobna da u svakom razgovoru učestvuje, da sve određuje i ono u šta se ne razume. Umetnik, kao što je poznato, može da bude glup, a ipak veliki umetnik. I u tome vlada nalikuje umetniku, kao što se za Rembrandta kaže, da ne bi drugačije slikao da je rođen bez ruku, tako se i za vladu može reći da ne bi drugačije vladala da je i bez glave rođena. Zaprepašćujuća je umetnika mašta. Kada čujemo kako vlada opisuje trenutno stanje, prosto kažemo da ima mašte. Umetnik prema privredi samo prezir pokazuje, a poznato je da i vlada isto tako prezire privredu. Naravno, vlada ima nekoliko svojih bogatih pokrovitelja i kao i svaki umetnik grebe se za novac. Preplavila me ogromna radost. Osmehnite svoja saučesna lica. Hteo bih to s nekim da podelim rado, pa magar bila i pesmica. Ja danas dišem kao slon. Krećem se lako kao duhovna rašlja. Noćas u snu bio sam čudesima sklon, bez jednog ispljuka i kašlja. Neizmerna zadovoljstva, kruže jesenji dani, prijete sve više, a meni cvetaju da izvinete ruže. I ja ih zamislite, mirišem. I misli, i rime, lepše su, tiše, ma urednik će oči da izbulji na to. Ostatov smiren, sasvim smiren. Radim sve više, prosto kao kon, ili čak traktor, i džep mi je stomak, apsolutno važni. Čvrsto sam uzeo dizgin ravnoteži, 100% ekonomija u svemu važi, i krepki sam i postao i malo teži. I došla mi slatka za grizom kus, na jezik struja vazdušasta gusta. Takav je čaroban, ne spopao ukus, da vam otkrijem ili? Građani, građani, građanke. Ne, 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 ne. Je li vas smorilo čekanje? Krišo me znam, grdite u duši. Ni više ni manje građani. Ja sam upravo prestao da puši. Zrinka mu. Mnogo vam hvala, Zrinka. Tako ste ljubazni. Možete to strgati slobodno. Svaki put kada čovjek nešto postigne, stvara sebi neprijatelje. Potrebno je stoga da ostane prosečan, kako bi bio cenjen. Mislim da umetnost ne vole oni što razbijaju kristal srca pesnikova, da bi male i bolesne oči blenule i likovale. Stvarni život jeste haotičan, ali u mašti ima nečeg užasno logičnog. Zbog mašte griža savesti u stopu prati greh.
Zbog mašte svaki zločin urađa nakaznim porodom. Reći ću da je užasno koliko sebe krivim dok sedim ovde u mračnoj ćeliji, u zatvorskoj odeždi, kao posrnuo i upropašćen čovek. Krivim sebe tokom nemirnih i grčevitih noći, provedenih u stradanju, tokom dugih jednoličnih dana, ispunjenih bolom, ja okrivljujem samo sebe. Sebe krivim. Postoje trenuci kada čovek treba da izabere da li će živeti vlastitim životom, punim, celovitim, zaokruženim, ili će dopustiti sebi da živi i vodi lažan, šupaj, unižavajući život, kakva društvena hipokrizija od njega zahteva. Peti jul. Muka zajedničkog života, nasilna mešavina otuđenosti, sažaljenja, pohote, strašljivosti, sujete. I tek na dubokom dnu možda neki tanki otočić dostojan da se nazove ljubavlju. Nedostupan. Blesne u jednom trenutku. Ranije nisam mogao slobodno da razgovaram sa novim poznanicima zbog toga što me je nesvesno ometalo postojanje seksualnih želja, a sada me ometa njihov svestan nedostatak. Zrinka, budite ljubazni. Meni stihovi ne donesuše ni rublje, nameštajni nisu na kuću zlave drvodelje. I osim što da mi je čisto rublje, iskreno rečeno, i nemam neke druge želje. I kada u CKK idućih svetlih leta stignem, nad bandom poetskih ljiga i laktaša. Ima bolševičku člansku da dignem sa svih 100 tomova mojih partijskih knjiga. Živimo u vremenu kada je sve neodređeno. Neki od nas su zauzeli pravac i pošli u tvrdom uverenju da su zeleno ostrvo utopije blizu i da je glavna stvar pritegnuti sva jedrila i staviti u pokret sva vesla. Živimo u promenama i iznenađenjima koje su toliki proglasili za slučajne i beznačajne, jer neće da im pridaju jedan opšti značaj. Teško je odlučiti se. Svaka je odluka danas neznanje, oskudica intuicije, ubogost shvatanja, ograničavanje budućnosti. Hteli bismo da razumemo naše doba koja je doba energije i pada, izmirenja i sukoba, zapleta i prostih istina, veliko vreme koje nosi u sebi sva semena prošlosti, sve nade budućnosti i onu
neodređenu slast sadašnjosti, nerešene, nerešive u svojoj mnogolikosti. Živimo u vremenu kada se počinje opet, po ko zna koji već put, da se da taj odgovor na stare slutnje i nova pitanja, u vremenu kada je odgovor samo jedna nova tajna i neodređenost. Živimo u najlepšem i u najstrašnijem dobu i vičemo na njega. I zar bismo se mogli vratiti u staro glomazno doba kada je troma masivnost našeg života činila da steknemo tupo i mutno uverenje da postoji večiti oblak za svakda, utvrđeni zakon i sveopšta inercija svega, što jeste, što će biti i što može biti. Život se utrostručio, ne samo u svojim mogućnostima, nego i u svojim nemogućnostima. Mi mnogo više i možemo i ne možemo. Mi smo svemu i bliži i dalje. I dolazimo do saznanja da u opštoj vezi stvari, ali i u opštoj izolaciji svega stvorenog, dolazimo do osjećanja da je lagao onaj trenutak koji nas je uveravao da je cilj egzistencije neki nađeni i uokvireni smisao i jednostavno poverenje u stvari, njihov ritmički tok, alfa traži izlaz. Alfa želi da obasja sve kutove stare tamnice našeg života koji nekim večitim nagonom traži izlaz, traži put u svetlost i slobodu. Alfa želi dati sem rada na osvetljavanju problema i nešto pozitivno, a to je borba sa nasiljem u pitanjima kulture, nasilje i autoriteta, lažne logike i veštačke šematizacije licemernog patriotizma, koji je problem slepoga najčešće, samo prerušene nekulturnosti. Alfa želi da stvori nešto intuitivno, da da same stvari, a ne njihov izraz, ukoliko je to moguće. Zato ona ne preza čak ni od apsurda, ako ovaj uspeva da iskaže izvesnu duhovnu realnost. Alfa se bori sa nasiljem. Zaista živim u mračno doba i bezazlena reč je jako glupa i bezbrižno čelo je znak neosetljivosti. Onaj ko se smeje, samo još uvek nije primio užasnu vest. Zaista živim u mračno doba, u doba straha, nevolje groba. Ne vidim nigdje bezbrižno čelo, stablo ne lista, grč prolazi tijelo. A čovjek u onom što glasno se smije, samo što dijete ubijeno nije. Nedjela zločin, pretraga svuda, tako da budem sretan i mudar, ćelija hladna, moja je soba. Zaista živim u mračno doba, zaista živim u mračno doba. Zaista živim u mračno doba, doba straha, nevoj.
najbolje groba. Kako da jedem kad drugi su gladni, bosi i goli, siromašni i jadni. Svoju bih čašu žedno me dao, al žeđ je duboka i sve je to malo. Nasilje jauk svuda se čuje, a pjesu nama proba daruje. Ćelija hladna, moja je soba. Zaista živim u mračno doba, zaista živim u mračno doba. Zaista živim u mračno doba, istina još zarađujem za život, ali verujte mi, pukim slučajem. Ništa od svega što činim, ne daje mi pravo da se sit najedem. Slučajno sam pošteđen, ako me napusti sreća, bit ću izgubljen. Kažu mi, jedi, piji, budi srećan što imaš šta, ali kako da jedem i pijem, kada ono što pojedem otimam gladnome, ono što popijem nedostaje žednome, a ja ipak i jedem i pijem. Voleo bih da sam mudar, u starostavnim knjigama piše da je mudro ne mešati se u spor u svetu i svoj kratki vek proživeti bez straha. Održati se i bez nasilja, zlo uzvraćati dobrim, svoje želje ne ispunjavati, nego ih zaboravljati. To se smatra mudrim. Ja sve to ne mogu. Ja zaista živim u mračno doba. Znamo i sami da mržnju, čak i prema podlosti i unakažava crte lica. Gnev, čak i onaj zbog nepravde, čini glas promuklim. Mi, što htedo smo da pripremimo tle za ljubaznost, sami mi smo mogli biti ljubazni. A vi, kada najsad dođe vreme, najsad da čovek čoveku bude drug, spomenite nas se strpeljivošću. Zaista živim u mračno doba, u doba straha, nevolje groba. Stare me knjige mudrosti uče, prijatelj budi onom što tuče. Onom što muči, onom što vješa, a taj se s nožem slika kraj leša. Ali ja neću robovat patnji, udarac moram udarcem vratit. Ćelija hladna, moja je soba. Zaista živim u mračno doba, zaista živim u mračno doba. Igrajte i dalje, vi svinje, kakve ja veze imam s tim.